I imamo video koliko je Bilja važila za jednu ozbiljnu seks bomb. Mogu ja da idem da... Ne, ne, nije strašno, ništa, jedan video, glumci su u pitanju. Ajmo reži. Pa nema ništa, mislim. Tetke samo da odnosi. Nema, on nema ništa, baš smo pino stavili. Ajde da vidimo. Pa znam, dalje šta sam snimao. Belo glabuda krup. Jako krup. Imaš? Imam ga, imam ga. Onda polako širi, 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 širi. Dobro. Imaš nju. Imam nju, nju vatam sad. Nju vatam, okay. Široko, dobro, široko. Sad zoom napred. Zoom na nju. Zoom napred. Molite, okay, samo, okay, samo pustite crvene ženske usne u kadru. Molite. Crvene ženske. I švenk nadol. Sve, sve. E, sad ideš ovako. To, tako, tako. E, dobro. Bilje, molim te, ti si gledala Sabrinu, onaj njen spot, molim. E, to. Digni ruku, digni ruku. E, to. To, krupo, jako, jako krupo, molim. Duvati malo i noge. Ne, samo lako švenkuj preko toga. I ovo krupo, rekao. Bravo, genije, bravo, genije. E, sad tišina. Sneg. Kakav sneg, vidiš da je vruće, meni je vruće, ja sam gola. Pa šta ako si gola? Pa šta, pa ti moraš da budeš gola. E, klapam, playback. A koga je sad pričao, vidi kakva glumačka ekipa, kakva je ta nekad bila ta sindio. Drugačije. Da, kako se radi? Ali vidi, ovo je radio. Ekipa, kakva riba. Pa, ali čekajte, dok se ovo snimalo, Biljo, AC je bio u vojsci. Pa dobro, bio je u vojsci, gledao i on. Pa čekaj, si u vojsci, si gledao. Ovo niko ne zna. Zavisni ti. Te ironije. Pa kao si ja pobegao? Ja bih preskočio ograd, pobegao bih. Pa bežao. I kažnjavali, ali dobro. Pa dobro, i sam bežao. Ali sve to život i sve to, na kraju, sve to, sve bude i prođe i eto, na kraju krajeva. I eto kako si ti žena, i draga, vidiš? I naš sin, i živimo kako lepo, fino. I svakom želim sreću na ovom svetu. Bravo, Ace, hvala.